današnjem klipu pravimo ovakvo ukrasno ogledalo. Jednostavno se pravi, vreme izrade je oko 45 minuta, pa ako ste spremni možemo da počnemo. Kao i uvek, na ekranu se nalazi potreban materijal. Ovo je oblik koji treba da nacrtate na kartonu. Uzet ću crni flomaster i počet ćemo korak po korak. Za početak stavljate ogledalce na sredinu i crnim flomasterom crtate obim. Zatim napravite razmak 1 cm. I ponovo uokvirujete. Kad ste to završili, crtamo ovaj polukrug. Znači, nađete sredinu ove linije, zabadate tu šester i povlačite ovakav polukrug. Zatim šester smanjite za 1 cm i ponovo povucite. Isto to uradite i sa druge strane. Zatim sa ove dve strane pravimo ovakav polukrug, tačnije luk. Da biste to napravili, morate nađete centar ovog okvira, šestar zabadate u centar i vučete od jednog kraja do drugog. Kao i do sada, smanjujete za 1 cm i vučete još jednu liniju. Po istom principu radite i drugu stranu. Zatim povećate za 1 cm. I povučete još jednu liniju. Ok, kad ste napravili znači polukrug na vrhu i ovaj sa strane, sada pravite ove u ćoškovima. Šestar zabadate u ćošak. Uzmite neku proizvoljnu dužinu, ali bitno je da debljina linije bude 1 cm. To jest, kad povučete prvu liniju, šestar pomerite za još 1 cm duže i povučete drugu. Ok. Uzimate lenjer i vučete ove dve linije, znači samo ih produžavate. To uradite sa svake strane. Kao što vidite, to sam uradio i ovde i sa svih strana. Proces ponovite na svakom ćošku. Na sredini možete povući i ove dve linije, naravno debljina je isto 1 cm kao i svuda. I to bi bilo to. Ovde sam išrafirao mesta koje ćemo seći. Znači, počinjemo sa ivicama. Prvo ćemo sve ovo lepo da isečemo. A zatim ovu unutrašnjost. Trebalo mi je oko 15 minuta da sve to isečem. I to je ovako izgledalo. Dekoraciju možete da uradite po izboru. Ja sam sve ovo prefarbao samo sprejem. Vi možete da koristite tempere ili neki drugi vid dekoracije. I na kraju sam samo oho lepkom zalepio ogledalce. Nadam se da vam se svidio ovaj video klip, ako jeste ostavite like i naravno subscribe.